Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za sredu 8. februar. 26. januara istekao je rok za prijavu na javni poziv opštine Bela Palanka za sufinansiranje projekata energetske sanacije za stambene jedinice stanovništva. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković kaže da je vladalo veliko interesovanje naših sugrađana za ovaj poziv i da će sada uslediti sklapanje trojnih ugovora u saradnji sa Ministarstvom energetike. U međuvremenu, kaže Miljković, stigla je najava da će ovakvih javnih poziva biti i u 2023. godini i da je lokalna samouprava predvidela u budžetu određen iznos novčanih sredstava za ovu namenu. Želimo da našim sugrađanima pomognemo u sprovođenju mera energetske efikasnosti, odnosno u uređenju fasada i zameni stolarija, rekao je Goran Miljković, predsednik opštine, i istakao da je potencijal koji ima energetska efikasnost ogromna, jer se ušteda energije ostvaruje kako na strani proizvođača, tako i na strani korisnika, odnosno građana. Pa bilo je dobro za interes, kako sam dobio informacije, sada se rade ti trojni ugovori, u saradnji sa Ministarstvom energetike. Mislim da će vrlo brzo biti određeno koji su to naši stanovnici, odnosno građani, dobili ta sredstva da potpišu ugovor i da krenemo realizaciju tog projekta. Ja smo dobili već obaveštenje da se sprema novi konkurs Ministarstva energetike za ovu godinu. Mi smo tu odvojili određena sredstva, predvideli u budžetu za 2023. godinu. Javit ćemo se opet na konkurs Ministarstva i sada smo već ušli, da kažemo, u formu, videli smo koje su to stvari, malo smo kasnili prošle godine, tako da ćemo ovaj konkurs ispratiti na malo brži, efikasniji način i nadam se već tamo do septembra mjeseca završiti kompletnu proceduru i odobriti nova sredstva našim građanima koji su zainteresovani za to. Energetska efikasnost ima za cilj da poboljša kvalitet života i očuva zdravo okruženje. Sa Miljkovićem smo razgovarali i o projektu prekogranične saradnje Srbija-Bugarska, a koji realizuje i opština Bela Palanka. U okviru ovog projekta na teritoriji naše opštine decembra meseca očišćeno je ukupno 8 divljih deponija – Mokra, Moklište, Krupac, Klisura, Divljana i Crvena reka, a projektom je predviđena i donacija 2 kamiona smećara Bele Palanci. Predsednik opštine Goran Miljković je pozvao građane da vode računa o životnoj sredini i da ne prave divlje deponije, a da za odlaganje otpada koriste ili deponiju u Bukorovcu ili preko javno-komunalnog preduzeća Komnis, koji sav otpad oprema na regionalnu deponiju u Pirotu. Ukupno 8 divljih deponija je krajem prošle godine očišćeno na teritoriji opštine Bela Palanka i to je sve zahvaljujući realizaciji projekta prekogranične saradnje Srbija-Bugarska. Šta je još ostalo da se ispuni kada je u pitanju ovaj projekat? Pa treba da dobijemo još 2 kamiona smećara. Projekat se završava negde aprila meseca. Ono što je dobro su očišćenje te divlje deponije i mi sada, odnosno naši ljudi, stalno obilaze i onako, možemo biti zadovoljni, ne još jedno, da kažemo, molba ili upozorenje ili bilo kako, da svi mi živimo ovde zajedno, da smo omogućili da se na našoj deponiji u Bukurovcu na jedan normalan način ogradili, da čuvamo to što imamo i da ljudi jednostavno shvate da smo svi tu i da bacanje smeća nije dobro, da bacamo gde stignemo, nego imamo našu deponiju, imamo regionalnu deponiju. U Crvenoj reci smo odredili, odnosno u Dolcu smo odredili jedno mesto gde mogu ljudi iz Dolce, iz okoline da koriste to mesto za tu deponiju. Tako da svi zajedno trebamo da čuvamo našu životnu sredinu. Nije rešenje da svake godine trošimo po par miliona i da čistimo te divlje deponije. Možemo ta sredstva da upotrebimo neki bolji i kvalitetni način da pomognemo našim građanima. Epidemijska situacija u Pirotskom okrugu je nesigurna, a u prethodnih nekoliko dana broj pacijenata koji se javlja u COVID ambulantu Belopalanačkog doma zdravlja je povećan. Samo u toku prethodna 24 časa pregledano su 113 pacijenta. 35 pacijenata imalo indikacije za testiranje, a virus je potvrđen kod 5 pacijenata. U organizaciji Agencije za bezbednost saobraćaja, lokalno telo za bezbednost saobraćaja opštine Bela Palanka, održalo je tradicionalnu akciju Pažljivkova smotra u objektima predškolske ustanove Dragica Lalović. Projekat je osmišljen kao vid obrazovno-zabavnog karaktera gde deca predškolskog uzrasta i prvog i drugog razreda kroz takmičenje i spoznavanje bezbednosti saobraćaja pokazuju koliko su savladala osnovna pravila kao najmlađi učesnici u saobraćaju. Predškolci objekta Izvorčić i Dečija radost,
kao i predškolci iz istureljenih odeljenja u Crvenoj Reci i Dolcu, rešavali su testove vezane za pravila ponašanja u saobraćaju. Testove su dan ranije rešavali i predškolci koji pohađaju vaspitno-obrazovni program u osnovnoj školi Ljupče Španac. Ovi testovi su se pokazali veoma efikasnim u pogledu savladavanja različitih tema, pa i onih koji govore o bezbednosti dece u saobraćaju. Edukacija najmlađih o saobraćaju je veoma važna, tako da se o ovoj temi dosta pažnje posvećuje u belopalanačkim vrtićima. Predškolci objekta iz Vorčić su nedavno, u okviru aktivnosti vezanih za saobraćaj, posetili i niški aerodrom Konstantin Veliki. Rok za uplatu prve rate poreza na imovinu za 2023. godinu dospeva na naplatu u utorak 14. februara, kažu u lokalnoj poreskoj administraciji. Vlasnici imovine dužni su da zaključno sa ovim rokom izmire poreske obaveze u odnosu poreza za poslednji kvartal prema rešenju za 2022. godinu. Prema zakonu o porezima na imovinu, porez se plaća tromesečno u roku od 45 dana od početka tromesečja. Tako rate padaju uglavnom 15. u mesecu, februaru, maju, avgustu i novembru. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate. Za sve potrebne informacije obveznici se mogu obratiti nadležnoj lokalnoj poreskoj administraciji opštine Bela Palanka. Za kraj vesti informacije o vremenu, prema rečima meteorologa, sutra ujutru umeren i jak mraz. U toku dana pretežno sunčano, ali i hladno vreme. Duvaće slab do umeren, na istoku povremeno jak jugoistočni i istočni veter. Minimalna temperatura kretaće se u intervalu od minus 11 do minus 5, a maksimalna dnevna od minus 2 do 2 stepena u plusu. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje belopalanačkih vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.